se sa rodim i isto jedan da naruči za slavu, iako ima još tekla slavi Svetog Oca Nikolaja, nikoga, 19. Izviniš, ja ću se prekinut. Sretna slava unapred, Sveti Nikola moje porodice u Novom Sadu, svima dijelom porodice Milić koja slave Svetog Nikolu, sretna slava, tako da nadam se da će mama doći. I nadam se da je baka dobro, pozdrav naravno za Bruna i sve prijatelji, nadam se da je baka i svi da su dobro. I ovaj... Da su sretni zbog nove snajke. Da, da ste sretni mojim učešćem ove godine, evo top sam, odličan sam, opet sam. Gdje si ovo? Idem zapaliti cigaru tamo dok ti završiš, smo gotovi? Da, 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 naravno, evo Aleksa. Dečki, vidimo se, hvala, vozilo. Samo da se obratim Ireni, s obzirom na to da, eto, neke sve moje bitnije stvari su trenutno kod Irene i ona je neko kome ja verujem i nadam se da nije preterano ljuta na mene. Pa znam da nije, ona mene razume. Eto, Irena, ja sam platila taj catering pre nego što sam ušla u zadrugu za rođendan i za slavu Sveti Nikola, tako da čujte sa onom ženom, mislim to treba Dejan da se čuje, on će vjerojatno ti je i objasnio sa kim treba da se čuje. Da, da ti da kontakt. Ako ti, mislim treba da ti da kontakt, uglavnom ukucaj na Instagramu, pogledaj o kome se radi, treba da se pošle taj catering za Svetog Nikolu koji je već uplaćen i želila bi da mi pošleš neke stvarčice za slavu, znači papučice, pidžamice, eto, placeri, crne sandale, haljinu za novu godinu, haljinu, svašta nešto, sve mi treba uglavnom. Pusti ruku. I da, imaš tu, Dejan ti je predao šta ti je trebao, slobodno iskoristi šta treba da mi se pošalje i eto, hvala ti što si uz mene i što si pristala eto, i na neke stvari i da vodiš računa o tome, samo da se ne poznajemo nešto pretjerano dugo, a ispala sam i veći prijatelj od mnogih koje dugo poznajem. I još nešto, pozdravila bih svoju mamu, sestru.